Lokalna samouprava Pirot ima ideju i preduzet će konkretne korake da napravimo najbolji mogući ambijent u Srbiji za razvoj IT sektora. Pošto dosta mladih ljudi se time bave u Pirotu, imaju neke probleme, imaju neke ideje, mi želimo da im pomognemo, želimo da obnovimo i unapredimo informatičku infrastrukturu, želimo da ponudimo opštinske podsticaje za zapošljavanje i za rad u ovom sektoru i krajnji cilj nam je da u Pirotu dođe jedna firma, velika ili mala inostrana firma koja će okupiti ljude iz te oblasti i omogućiti im da rade i dobro zarade od kuće. Razvoj IT sektora ima dosta prednosti, ljudi ne moraju da odlaze u inostranstvo, ne moraju da odlaze iz svog grada, mogu čak i da se vrate, zarade su dobre, dolazi do transfera znanja i raznih dodatnih pogodnosti za razvoj IT sektora se pružaju, jer onda i druge firme iz inostranstva računaju na bazu i kadrovsku i informatičku i infrastrukturalnu i to će doprineti razvoju Pirota u svakom pogledu. Želimo dakle da Pirot učinimo gradom sa najboljim uslovima za razvoj IT sektora u Srbiji. Želimo da uspostavimo i edukaciju tih kadrova, dakle razgovaramo sa nekim ljudima koji imaju iskustvo u toj oblasti, koji imaju i fakultete u toj oblasti, ali nam je potrebna u ovom trenutku pomoć od ljudi koji se time bave sa konkretnim idejama, a mi ćemo sigurno uložiti i novca i napora da te ideje pretočimo u delo.